Braća Slobodan i Nikola Tasić nakon srednje škole uz podršku roditelja bavili su se trgovinom i maloprodajom robe široke potrošnje. Nezadovoljni kvalitetom sitnih kolača koje su dostavljali drugi proizvođači, odlučili su da uvrste kolače koje je njihova majka pripremala i tako oprobaju tržište. Kolače sam počela da pravim 2001. godine. Znači, to je bila kućna varijanta, kuće smo pravili pa za komšije, za prijatelje, a onda se to pročulo, proširilo o kvalitetu, o ukusu, i onda smo krenuli da radimo. Mi smo napravili, to je bila neka količina od 18 kg za 3 porodice za Svetog Aranđela. Odmah posle toga je došla sledeća slava, posle mesec dana Sveti Nikola. Bolji marketing od tog kvaliteta koje ona tada napravila nije trebao. Na svakoj slavi je bilo 40-50 ljudi koji su to probali. Svidelo im se odmah na prvu i rekli su 10 ove kolače kupili i onda je ta priča išla dalje i dalje da bi za tu sledeću slavu već bilo nekih 100-ak kilograma, gde smo mi imali opštu konfuziju kako organizovati sad za 100 kilograma posao, šta, kako, daj u pomoć ja, brat. Kako je tražnja za kolačima rasla, tako su uvećavali prostor za proizvodnju i broj zaposlenih, ali i sistematizovali poslovne procese. Tako su uveli HACCP sistem bezbednosti hrane, dok su recepti ostali po izboru mame Danke. Valjda je velika ta volja, velika želja za poslom, nismo gledali da samo steknemo materijalno, nije nam bilo osnovni cilj materijalno, nego jednostavno eto da radimo. Mi smo izlazili ljudima u susret, nije samo morala torta iz kataloga koje mi imamo, nego možete doći da poručite tortu kakvu vi želite, dajte zajedno sa našim timom mi da vidimo šta možemo da uradimo za vas. To se ljudima onako svidelo. Poslednje 4 godine koliko ja radim u Slatkom srcu, broj zaposlenih se duplirao, što govori da smo vredniji, posvećeniji poslu, a i bolji su nam proizvodi. Trenutno imaju 147 zaposlenih i planove za proširenje proizvodnog procesa. Ulažu u informacione tehnologije kako bi olakšali i ubrzali poslovanje. Naša firma sarađuje sa preko 200 kupaca. Sarađujemo i sa velikim trgovinskim lancima. Mi imamo 21 maloprodajni objekat i kompletan računovodstveni sistem se odvija ovde. To 2000. godine bilo nezamislivo nekom trgovcu manjem ponuditi kilogram sitnih kolača. Šta je to? Nije čokolada, nije bombonjera, nije to sitni kolači. Ko će to da kupi? To mi zauzima mesto u rafu. Međutim, ja sam bio onako uporan i samo sam ih zamolio, stavite ovo pa vidite kako će to da ide, da će to da se prodaje, učinite mi bar toliko. I onako u sebi sam imao nešto to, zvaće on mene za nedelju dana za novu turu. I stvarno se to ispostavilo tako da posle nedelju dana su već ljudi počeli da zovu, ovo ide, prodaje se, super. Tako da krenuli smo od neke, mogu reći, nule, ali onako strpljivo i polako i temeljno, stepenik po stepenik, ali na taj stepenik koji se popnemo, tu smo stajali, pa sve dok ne smognemo onako dosta snage da pređemo na drugi, nismo nešto mnogo žurili. Pa kapaciteti proizvodni su nam 95% popunjeni. U budućnosti imamo planove da gradimo novi objekat za proizvodnju, jer je potražnja na tržištu veoma velika. Kada zaposlite neke ljude koji su radili 20 godina u nekim državnim firmama i sad dođe odjednom sa nečim novim se suoči, to je jako strano za njega. Ali posle 2-3 meseca borbe, on uvide da je to u stvari dosta bolje i za sam kolektiv, i za njega, i za sve. Tako da smo se borili, ali eto, izborili smo se i njih smo uverili da je to stvarno dobro. Zahvaljujući inicijativi porodice Tasić, Srednja ekonomska škola u Aranđelovcu posle mnogo godina uvela je ponovo smer poslastičar. Na taj način školovaće se stručni radni kadar. Na predlog moje majke da se to zove Slatko srce, svi smo to prihvatili i čak taj neki slogan čarolija slatkog ukusa, da stvarno ovde nastaje jedna čarolija slatkog ukusa, svi smo to prihvatili onako i eto, danas je ta čarolija slatkog ukusa poznata širom Srbije.